Baza u prirodi za sve umetnike i sve ljubitelje umetnosti kamp u Brzom brodu pored same Nišave privodi se kraju. Gotovo sve je u drvetu i na ekološkim principima. Zatekli smo jednu prašumu lokalnu. Ovdje je bilo puno rastinja, ove kućice se nisu ni videle sa putića. To smo uspjeli da sredimo pre svega uz pomoć izviđača i uz pomoć JKP Medijane. A onda smo uveli vodu putem solarnih panela, izbušili bunar, tako da smo i ekološki potpuno jedna nezavisna celina. Već je dogovorena saradnja sa školom iz Brzog broda, Fakultetom umetnosti i muzičkom školom, Univerzitetom Metropolitan. I ovo će zapravo biti jedna i učionica i atelje u prirodi, gde će svi umetnici moći i da stvaraju i da izlažu svoje radove i da se međusobno druže, udružuju i da im mi damo svu moguću logističku i tehničku pomoć za napredak. Ovo mesto trebalo bi da postane baza za kreativne industrije, zovu se industrijama, ali ih od klasičnih industrija razlikuje to što su im osnovne sirovine, informacije, znanje, kreativnost i talenat. Zbog toga im nisu potrebne fabričke hale, a njihov potencijal je veliki. Niš je nekada bio jedna zaista ozbiljna urbana baza, pa se to nekako godinama, decenijama gubilo. I zapravo na festivalima Pozitivni Niš u srcu smo mi shvatili da još uvek ima mnogo kreativnih ljudi i mnogo umetnika, manje vidljivih ili nevidljivih. Te smo mi odlučili da ih skupimo, da im damo jedno utočište, jednu bazu iz koje će oni moći da napreduju uz našu pomoć, da zajedno pišemo projekte, da zajedno organizujemo izložbe, koncerte, predstave, da mi njima radimo promociju i da oni zajedno sa nama rastu i napreduju. Pokrenuta je i kampanja preko donacije ARS za sredstva za osvetljenje kampa. Za to je potrebno 600.000 dinara za projektovanje, nabavku i ugradnju sistema solarnih ploča. A zvanično otvaranje ove baze urbane kulture za buduće generacije je u petak, 28. maja.